Današnji dan pre tačno 6. Pre 6 bre. 5 godina. Vreme prolazi kako. Nema, jako će brzo biti i 6. 5 godina. 5 godina. Ste krenuli u jedno, putovanje, na jedno putovanje, u jednom smeru. Koje još uvijek traje, brate. Pa, realno, svi imamo neke veze s tim. Da, da. I to se ispojilo, tako? Mislim, kako ne. Tako, vi se niste znali pre toga. Pa vidi, ja sam nešto znao ovog čovjeka, mislim, mene već malo muka da pominjem ovu priču stalno, ali evo pomenut ću još jednom, on mene nije znao, ja sam njega znao i ja sam malo me nervirao, gledao sam ga na televizoru kako je pokušavao da obali moju sestru, ali sve što je uspeo da obali je vazduh između moje sestre i njega. I tako, eto, ja sam se nervirao kako neki tamo išarani majmun pokušava da se ne ponavljam. I kad sam ušao u zadrugu, rekao sam sad ću ja njemu da pokažem šta je reality. A on je zapravo bio jako dobar prema meni i onda sam se ja osjećao kao govno čovjeka. Izvineš. A dobro, na kraju je to happy ending. Tako je! Ali slušaj ovo! E, i njega i Saru sam učio da pljuju. Tako je, ja nisam znao. Najča scena u istoriji dolaska roditelja, to je s porodice. Ulazi Sara. Da. Reli. Koji si normalno učite džuki da pljuješ. Ne, ja znam, da se razumemo, ja znam da pljunem. Aj pljuj, ali čekaj, ja znam da pljunem, ali ovaj čovjek zna profesionalno pljuvanje na 20 različitih načina. Pljuvanje je dalje, pljuvanje na brzinu, pljuvanje na... Aj brate, zna čak kad je u formi, zna i a evo AK-48. Imaš da hoćeš. Zavisi ko je doba. Dobro, dakle za čudan način, eto vas dvojice drugari dan danas. Tako je. I ono što je jako interesantno, da pominjem uopšte akademiju, ćemo to. Spomeni bre. Naravno. Da, polako uvodimo. I ono što je neverovatna stvar je što kao što znate, nas dvojice delimo profesiju, ali prosto ovaj čovjek od ove količine posla na televiziji ne može da stigne da napreduje u nekim malo kompleksnijim stvarima što se tiče tetoviranja. Yeah. I onda sam ja njemu rekao, čoveče, zašto ti lepo ne bi došao 4. oktobra na seminar koji ću ja da držim sa našim kolegom Rončom. I lepo tu sedneš i za 4 dana mi ti sabijemo, to je za 5 dana mi ti sabijemo toliko znanja koje nekome treba otprilike i do godinu, dve da skupi ovako što čuje nešto od po jednog kolege od drugog kolege. Mi ćemo da uzemo ovog čovjeka i da ga oblikujemo u perfektnog. Šta će se biti na tom seminaru? Koja vrsta znanja? Pazi ovako, najviše... I praksi teorija, tako? Tako je. Biće, znači, seminar se sastoji, to jest, ovaj ceo, ja sad ne mogu sastoji se od 5 dana, 3 dana seminara, 2 dana workshopa. Ljudi mogu da prisustvuju na seminaru 3 dana, pa onda mogu da upišu workshop, ali ne može samo workshop. Jer poenta je da ono što se nauči na seminaru, to posle se primenjuje na samom workshopu. A mi ćemo pokazivati, mi ćemo tetovirati portrete tamo, zato što smatram da je to, da kažemo, najteža tehnika, to jest najteži motiv za tetoviranje i na takvom motivu možete da vidite sve obuhvatne, to jest možemo sve obuhvatne tehnike. Kako da se izrazim? Mogu sve tehnike da se obuhvate, tako je, na portretima i onda tu možemo lepo da pokažemo sve ono što je jako interesantno i potrebno za nekog ko hoće da postane baš izoštreni tattoo artist. Da, evo imam priliku, evo to što sam ja primetio zapravo i kad sam te upoznao, nisam povezao, zato što nemaš toliko vidljive tetovaže kao većina tattoo majstora, je li tako? Opet prozivaš Ljaksi. Kako ne prozivam tebe, nego ja hvalim njega. Ne znam što bi ti rekao, znaš kako, imam tetovaže po nogama, nemam tetovaže po gornjem delu tela, nemam para za tetovaže, šalim se ja bi radio, odakle, vrte, recesija, bato, ti normalno, znaš koliko naplaćuju idioti.
Nego jednostavno, kad imam slobodnog vremena, ne blej mi se u studiju, brate, i nagledao sam se koje kakvih motiva koje sam ja. Taman mi nešto padne na pamet da istetoviram i onda dođe Đukić i istetovira to. Ja rekao, sad će ispadne da ga kopiram, brate. Tako da... Kad ono već ima. Ja ne znam i šta imam, bre, sine. Ja hteo ružu, oni istetovirao ružu. Ja hteo mašinicu, oni istetovirao mašinicu. A nekako, skoro svi tu majstori imaju ružu. Šta je to? Znaš kako, ruža ti je neverovatno. Da, ruže i lavovi, to su najbitniji simboli u svetu tetoviranja. Ma, lav ako nikad smaraj, nisi istetovirao lava ili ružu, ti što? Nisi čovjek. Pa, šalim se, ma nema... Nema našta, ruža je fenomenalan motiv generalno za vežbanje. Za tatu artiste, svi tatu artisti vole da istetoviraju ružu ili sebi ili nekome drugom, jer tu mogu da vežbaju linije, mogu da vežbaju senke, znaš, onako baš je nekako sveobuhvatan motiv, a i lepa je, realno najljepši. Ja volim ruže old school to, više nego ove, u realizmu, tako da ja imam uglavnom old school čine, bre. Možda ja imam negde, nemam ružu zapravo, fuck. Možda bi ja trebali ste. Ali svakako većina, sad ono, imali smo ranije tribale, to je počelo sa nekim tim tribalima, valjda su to ranije bre, tako samo te to važe. Da, i da. Onda je prešlo uopšte umetnost, prosto danas je to umetnost. Znaš kako, ne mogu reći da je počelo s tribalima, zato što ove ljudi su tetovirali sve i svašta tih 90-ih, znači od tribala do ruža do... Dobar dan, poštovanje, poštovanje. Dobar dan. Ovaj, ali... Evo. Ali generalno, znaš na kao... Na travi smo. Ali ne ko Jackson, a? Ne, samo smo zalivali. Samo smo zalivali. Da, ovaj... Ali stvar u tome što ranije, ajde kažemo to, ranijih 90-ih, kad su se tetovirali koje kakve tatu motivi, u principu... Pričaj, slobodno. Čao, poštovanje, poštovanje. Ne, slobodno. A kakve veze? Čao. Pričamo o tetovažama. Dva, ne, ti nemoj. Ovaj... Dosta se, za to vreme, uopšte se nije toliko brinulo o estetici i o formi, šta ja znam, ali sad, polako kako napreduje, evoluira tetoviranje. Sve više i više stvari koje treba pohvatati, čovjek više da poludi. Evo, ja svaki dan naučim nešto novo, juče sam eksperimentisao sa nekom novom tehnikom. Koji na ću kome bre? Kao da vidiš tu osobu. Da. Pa na nekom momku koji je sasvim fleksibilan, znaš, on je tako lagan, brate. Ono, jel može ovo, može, jel može ono, može. Tako da ga nisam ni pitao. To meni treba. Samo sam radio, brate. Fleksibilni kod mene. I ispalo je super, tako da, eto, i to ću pokazati na seminaru. Sjajno. U principu, što se samog seminara tiče, workshopa, stvarno smatram da je korisno za svakog tatu artista da dođe na tako nešto, zato što će za jako kratko vreme pokupiti pregršt informacija. Evo, može moj brat da posvedoči koji je samo jedan dan bio na workshopu i radio bukvalno samo jednu vrstu tehnike koje sam pokazivao, a ja ću sigurno pokazati pa barem jedno različitih 4 do 5, možda i 6 različitih tehnika koje ljudi mogu da praktikuju. Ja ću sam da pokazujem jednu tehniku jer ne mogu tetoviram 6 različitih tehnika u isto vreme, ali ću dan pre toga da objasnim i da prođem kroz svaku jake neke različite tehnike koje ljudi mogu da koriste da bi se našli u komfor zoni. Pa da kažem, krenite sa nekim jednostavnijim senčenjem i sa jednostavnijim setupom senki, pa sve do nekog komplikovanijeg senčenja ako baš imate živaca kao ja da sedite po 14 sati i tetovirate. Dobro, je rekorder. Dobro, ali on je i ono perfekcionista, zalazi u svaki mladež poru. Ovaj, kako se zove, ovaj, mitiser. Da, bukvalno čovjek tetovira mitiser na nosu kad radi portret, brate. A loži me. To i treba, to je ono znak da želiš da napredeš, da budeš to bolji. Znaš kako, vidi, da li treba ili ne, ne mogu da kažem, zato što, ovaj, znaš, prosto neki ljudi ne mogu da izdrže da tetoviraju 14 sati. Onda bi bilo loše da kažemo, ovaj, eto tako treba, a to je generalno jako teško. Znači, treba doći, meni je trebalo 13 godina sigurno usavršavanja i ko zna koliko provedenih dana od 10 ujutru pa sve do ponoći, 1-2 ujutru tetoviranja, da bi ja mogu uopšte da nabijem tu vrstu kondicije, da ja mogu da radim portret po 12-13 sati. To ne može tek tako da sedneš i kao sad ću 14 sati ja tetoviram, pa baš je teško, a jer nije poenta da čovjek kada tetovira 14 sati, da tipa prva 3 sata budeš dobar, a onda zadnja 3 sata da to bude katastrofa, haos. Onda nema poente, onda je bolje da podeliš to na 2 dana kad si svež.
Ovaj, ali o tom potom, o svemu tome ću pričati bukvalno na seminaru. Eto, što možemo ponovimo? Kad je? Pa ništa, ne, teo sam nadovežan, kažem da je malo i ne, mislim, nezahvalno. Ovaj, većina ljudi ne može da provali te neke nijanse, sitnice, ovaj, za koje se on, na primjer, iscima, kapiraš? To je malo nezahvalno, ali ljudi koji imaju oko i se bave time mogu da skopiraju. Ali, ja mislim da ja ne vidim te neke detalje, ali vidim da je iz nekog razloga tetovaža bolja. Sad, ne bih ja znao da ti kažem, je to je zato što je ovo uradio, ali kao primijetiš ti kao laik da, da je tetovaža bolja. Jeste. To je baš o tim detaljima, o tim sitnicama koje ljudi ne provale, to čak ne neki artisti koji nisu baš toliko iskusni ne provaljuju. Sve o tome ću pričati u seminaru. Jeste, baš u tim sitnicama jeste finta. Svi mi možemo recimo da potrčimo 20 metara sprint, ali kao onaj ko potrči najbrže, kako je došao do toga, to je sad fora. I neće da kaže generalno. E, sve to ću ja da podelim s ljudima. Naravno za određenu svotu novca, of course, mislim da treba nešto. Možda kažemo cenu, može se kaže cena, zna se cena. Mogu da samo nek pošalju upit i mi ćemo reći cenu. Gde? Tebi ili? Gde, biće ovaj, planirano je da bude kod Ada Ciganlija, imamo jako, jako veliki, lep prostor. To je onaj padel centar, ali onaj lepši padel centar, pa onda na vrhu je kao ta konferencijona prostorija koja ima 350 kvadratnih metara, ne znam ni da li mi uopšte treba toliko, mislim da je bespotrebno, ali eto kao volim prostornost, volim da je to sve lepo, gala, ludilo, ono i ovaj, bit će jako interesantno, iskreno, a posle toga prelazimo u naš Skincraft, tu studio gdje će se održavati taj seminar. Gdje mogu gdje će se održavati workshop. Znači tri dana će biti to kod tom na Adi i onda će ostala dva dana biti kod nas u studiju. Gdje mogu da se informišu oko detalja, oko seminara, kada će šta, kako, koliko? Znaš kako, najviše, najbolje bi bilo svako ko je zainteresovan da pošalje upit na Skincraft, preko Skincraft Akademije, znači odete na Instagram, skincraft.academy, tamo možete da pročitate u opisu svake slike vezane za seminar, možete da pročitate od čega se sastoji seminar. Također na mom Instagramu ima dosta postova koji objašnjavaju tačno u detalj šta se radi na seminaru, a također ja ću ovih dana isto vidjeti da bude malo žurniji, da kačem malo češće stvari vezane za seminar, čisto da bi se ljudi informisali. Ali konstantno svako malo, bukvalno kačimo reklame i ko hoće nađe način, ko neće naći izgovor, reće brate nisi tu na postu, nisi dole u ćošku napisao broj telefona, pa mislim klikneš detalji, evo mater pa pročitaš. Tako da eto, ko hoće se informiše i kako može, može i naći će način. Tako je, momci, nakon 5 godina vas trojica zajedno na travi, informišemo se o... Ali neko Jackson na travi. Će držati to i nešto na to smokri, bi interesantno, to ne moraju da dođu samo ljudi koji su, ne znam, profi, nego mogu dođi, i koji žele tek da počnu da se bave. Znaš kako, ne. Iskreno, ljudi koji tek hoće da krenu da se bave tetoviranjem mogu da se jave na Skincraft Academy, naravno, da pošalju upit na e-mailu. I da ali se prijave za kurs. Drugačije kurs. Drugačije potpuno koncept. Mi imamo, znači ovo je seminar za ljude koji već imaju nekog iskustva u tetoviranju. Znači nisu tek počeli, nego već znaju kako drže mašinicu, znaju kako da izlače linije i eventualno znaju kako da rade neke senke. A ovdje je poenta da dođu dobro izdobijeni. Šalim se, vrte. Svaki put ista fora, brate. Znači, strašno. Ne vredi, brate. Kako bekrija postala. Znači, ne da vuku linije, one bele linije, nego, mislim... Odmastila. Šalim se, nego treba jednostavno ljudi koji znaju da tetoviraju već nešto, da dođu i da se usavrše, da saznaju te tajne koje generalno tatu artisti neće da dele sa drugim ljudima. Ja viđam često i to je... Zašto sam ja, recimo, odlučio da uredim ovaj seminar? Zato što često viđam seminare u regionu koji se prave i tatu artisti ne žele da pokažu svoje tajne. Pokažu ti nešto, znači, ali ne sve. Oni ti pokažu nešto. Ja vidim potencijal koji ti tatu artisti mogu da prenesu tim ljudima i vidim da oni ne žele. Oni njima naplate i urade im 20% znanja koje imaju. To nije fair i to nije pošteno. Jer ja gledam tvoj rad.
gledam tvoje tetovaže, želim da tetoviram kao što ti to radiš i onda dođem na seminar i ti mi tetoviraš fucking patiku, brate, znači i hoću da poludim kad vidim te stvari. I zato sam sada rekao, stvarno, znači ja imam moralnu obavezu da ljudima koji dođu na seminar pokažem kako ja radim svoje stvari. Ja sam svestan da to može meni da napravi dodatnu konkurenciju on the long run, što bi se reklo, ali takođe samim tim ja neću dopustiti ljudima da me prestignu tek tako. Znači ja ću danas ljudima da pokažem šta ja znam, ali ću već sutra nešto novo da naučim i siguran sam da ću i ja ići takođe na tuđe seminare da bi saznao kako neki drugi artisti rade neke tetovaže. Tako je. To je sjajno razmišljanje i to je zdrava konkurencija i tako i treba i onda se ceo taj svet tetoviranja zapravo širi, napreduje i svi vam je lepše, svi vam je lakše, svi vam je... Tako je. Zato i Savin ide na sajam erotike svake godine. Tako je. Taj sistem, da ćemo taj svet u kojem učestvujem. Bude što veći, što bolje. Ovo je odlična, ovo je odlična. Tako da, eto, ljudi koji žele da se prijave, da nauče, koji ne znaju kao ti Savine, javi nam se, samo napiši interesuje me kurs. Tu možeš da naučiš kako da kreneš sa tetoviranjem, kako da radiš te osobne stvari i tu ću se i tekako potruditi. Evo, za 5 dana mi kreće nova grupa i jedva čekam, bukvalno našli smo i modele, pripremili smo tetovaže, sve je već spremno, idem sad do tatka da pokupim opremu, znači i te ljude ću jako dobro da uvedem u svet tetoviranja, a nakon toga je vreme za seminar gde onda ti isti ljudi mogu dalje da se usavršavaju. Kad je seminar? Seminar je 4. oktobra. A sad, u koliko sati će biti, to ću još da vidim, sve zavisi od organizacije, ali verovatno tamo negde oko 12:01 popodne, tako nešto. Tako da, eto, čuli ste šta kaže naš kolega i sugrađanin i saborac iz zadruge, Filip Reljić. A vidimo se na seminaru, šta da vam rečem? Rečem se, kaže. Rečem. Može i rečem. Rečem, vazda. Vazda, tako da, to je to. Ovo je lagano. Ajde, bači. Ajde, bači neki ples! Ajde!